Fudbaleri Borca su porazom u Zemunu započeli prolećni deo prvenstva u Superligi Srbije, a novi izazov ih očekuje sutra kada na gradski stadion stiže ekipa Radničkog. Nišlije su u prvom prolećnom kolu deklasirali OFK Bačku rezultatom 4:0 i tako najavili velike ambicije. Trenutno su na trećem mestu tabele sa 42 boda i ne kriju da im je imperativ plasman u kvalifikacije za Ligu Evrope naredne sezone. Sa tim ambicijama dolazi u Čačak, gde žele 3 boda. Sa druge strane, Borac u velikim problemima. Današnjem treningu nije prisustvovao šef stručnog štaba Igor Spasić i veliko je pitanje ko će sutra sedeti na klupi crveno-belih. Igrači svoje obaveze izvršavaju i uveravaju da će bez obzira na trenutno stanje u klubu sutra dati 100% svojih mogućnosti. Nama predstoji jedna teška utakmica. Naravno, tražit ćemo bodove za neku našu mirniju zonu i neki naš mirni nastavak prvenstva. U goste nam dolazi jedna jaka, ambiciozna ekipa. Imamo mali hendikep neigranjem 3 standardna igrača, ali naravno ne tražimo alibi u tome. Sa igračima s kojim raspolažemo ćemo izaći, daćemo sve od sebe. Ja se nadam da ćemo uspeti da uzmemo neki povoljan ishod iz tog meča. Petorica Novajlija koji su pristigli u zimskoj pauzi još uvijek nisu registrovani i nemaju pravo nastupa protiv ekipe sa Čaira. To je samo još jedan u nizu problema sa kojima se susreće klub sa gradskog stadiona. Situacija nije nimalo laka, a izlaz se za sada ne vidi. Pouzdani defanzivac Miloš Marković se nada pozitivnom rezultatu, bez obzira na snagu rivala. Nam dolazi ekipa koja se bori za gornji deo tabele za play-off. Oni imaju svake sezone pa i ove visoke ambicije. Nama, s druge strane, kod nas je borba za goli život. Pokušat ćemo da damo sve od sebe da popravimo utisak iz prvog kola. Imamo taj mali hendikep neigranjem, tri igrača koji su dobili žute kartone. Mada imamo tu u rotaciji još neke igrače koji će mislim, na adekvatan način moći da zamene izostanke. Nadam se povoljnom ishodu po nas i da ćemo sutra početi taj neki s nekim tim pozitivnom serijom rezultata. Teških 90 minuta je pred igračima Borca. Radnički je sve samo ne lak rival. Ipak, ako je suditi po rečima Marinkovića i Markovića, oni će dati svoj maksimum. Zašto će to biti dovoljno, saznaćemo sutra nešto pre 17 časova.